Super nesrećan. O ne, izmazala sam svoje nove patike. Jel to slajm? Ovde negde bi trebalo da imam salvete. Ovo je loše, zakasnit ću na čas. Srećan. O, novčić! Jao, šta je to bilo? Čoveče, promašio sam. Samo nesrećan. Imam sreće. Ma nema veze, naučit ću ja tebe lekciji. O ne, prazna mi je baterija. Dobro, pa sam ponela powerbank. O ne, moj telefon se ispraznio. Hej Leona, možeš da mi pozajmiš powerbank? Nema problema, izvoli. Hvala. Tvoj powerbank ne radi. Upravo sam punila svoj telefon i sve je bilo u redu. Verovatno se potrošio. Hej Kuzija, proveri ovo. Sve je kako treba. Stvarno ništa ne razumem. Pokušat ću ponovo. O ne, moj telefon! Čoveče, baš nemaš sreće. Hajde da uradimo mali test. Imate 5 minuta da odgovorite na sva pitanja tačno. Štiglirajte kvadratiće pored odgovora za koji mislite da je tačan. Test sada? Uopšte nisam spremna. Pa dobro, štiglirat ću pod A. Nadam se da ću imati sreće. U potpunosti sam zaboravila na test, onda ću odgovoriti pod B. Nešto ću pogoditi sigurno. Ja ću to uraditi, samo ću vas okružiti sve pod C. Vreme je isteklo, klonite ruke s papira. Prva je Leona. Molim te samo da sam dobila dobru ocenu. Wow, čestitam, dobila si 5. To se zove sreća. Ja sam sledeći, jao samo da nije jedinica. Kuzija. Nije dobro, dobio si 2. Okej, moglo je i gore. Moj red, nadam se da ću dobiti makar 3. Alisa, nijedan tačan odgovor. Kako mogu da te naučim? Sutra dođi sa roditeljima u školu, inače ćeš dobiti 1. Pa, opet imam lošu sreću. A sada pažnja. Imaćemo bal sa kostimima u školi ovog vikenda. Naša škola je pripremila kostime za sve vas. Obožavam balove. Nadam se da ću biti princeza. Nadam se da neću dobiti kostim nekog luzera. Wow, kostim princeze. Toliko imam sreće. Wow, to je Batman. Čekaj, ovo je ženski kostim. Svakako niko neće primetiti razliku. Jel to kostim pice? To je odvratno. Kuzija, želiš da se zamenimo? Ja ću radije biti Batgirl nego parče pice. Mogu li da dobijem drugi kostim? Ne, svi kostimi su pravljeni po meri, tako da ne možeš da se zameniš. Cool, ja sam najsrećnija devojka u školi, a ja najnesrećnija. Ne mogu da verujem. To je zlatna ulaznica za fabriku čokolade. Postoji samo ovakvih 5 u svetu. Wow! Možda sam ja dobila neku. Hej, to mi je zagrizao čokoladu. Tako sam srećna. Posle škole ću ići u fabriku za besplatne slatkiše. Neko je srećan, ali ne ja. Samo čekaj, Leona, ovaj put ću ti se definitivno osvetiti. Leona, kupio sam ti sok. Zašto tako odjednom? Bez razloga, posluži se. Hvala. Daj ovamo. O, ti si mokar, treba ti maramica.
Hvala, nema potrebe. A ja imam novi ormarić. Baš me zanima da li je bivši vlasnik nešto ostavio unutra za mene. Novac i zlato i novi iPhone. To se zove sreća. Wow, možda je bivši vlasnik nešto ostavio i za mene. Uj, samo smeće. Uj, jadnik ovo ostavlja u ormariću. Alisa, šta si to uradila sa svojim ormarićem? Zar se ne stidiš sebe? Želim tvoje roditelje sutra u školi. To je loša sreća. Šta to radiš? Snimam TikTok. Wow, nisam ni znala da imaš TikTok. Da, snimam već godinu dana, ali imam jako malo pregleda. Želim ja da pokušam da snimim TikTok. Hoćeš li mi pomoći? Da, ti stani, a ja ću snimati. A šta treba da radim? Samo igra ili tako nešto. Pa, šta treba da izaberem? O, izabrat ću ovo. That's what I love. Nestle Crunch. Prvi TikTok je spreman, ali nemoj mnogo da se nadaš da će se odmah probiti. Wow, moj prvi video je skupio pola miliona pregleda. Kako? Ja snimam već godinu dana i nisam ni blizu milionu. A recimo da samo imam sreće. Zdravo, ja sam iz agencije za blogere i rešio sam da vam ponudim ugovor. A zašto sa mnom? Pa kako zašto? Vi ste zvezda ove škole. Evo, potpišite ovde. Plaćat ćemo vam 1.000.000 godišnje. I ja također želim. Ja također snimam TikTokove. Stvarno, nikad nisam čuo za tebe. Niste dovoljno popularni za nas. Ćao. Cool, sada sam zvezda. Inače, on me podsjeća na nekog. Ma, samo ti se učinilo. Nikad nisam naučio Leonu pameti. A, nema veze. Smislio sam sad novu zvrčku. Ovaj put Leona definitivno neće pobeći. I sada se pravimo da ne znamo ništa. Hajde da snimimo TikTok zajedno. Možda ćemo tada imati 1.000.000 pregleda. Hajde da to uradimo posle škole. Ne, hajde sada. Samo moram da idem po svoju šminku. Šta je to? Jao ne, opet. Zar opet praviš probleme? Koliko puta treba da ti kažem da škola nije mesto za igre? Ali to nisam ja! Stavi dnevnik na moj sto i napiši poruku svojim roditeljima. Zašto uvek ja? Svi idite u svoje klupe. Počinjemo sa lekcijom. Ali odmor još uvijek nije gotov. Počet ćemo ranije i završiti ranije. Hajde, sedite. Pa nema veze, snimat ćemo posle škole. Svako od vas će ponaosob izaći ispred table i odabrati jednu opciju kao tačan odgovor. Prvo kontrolni, a sada pismeni. Nadam se da će mi se posređiti sa opcijom. Prvi će biti Kuzija. A to je 100. Odgovor je tačan, ali si se predugo razmišljao tako da dobiješ trojku. Baš nemam sreće. Sledeća je Alisa. Izgleda da zadatak nije težak. Mislim da ću lako izabrati odgovor. Šta je ovo? Kako ovo mogu da rešim? Pa, čekam neki odgovor. A mogu li da izaberem drugu opciju? Šta? Nisi spremna? Dobit ćeš jedinicu. Nema više šta da se bira. Ostala je samo jedna opcija. O, elementarno. Odgovor je 4. Ako si ti dobar učenik, dobiješ 5. Zašto njena opcija ima toliko lak odgovor? Ja sam dobila nerešiv zadatak. Ti samo nemaš sreće, to je sve. Dosta mi je više da budem nesrećna. Želim i ja da imam sreće. Ti moraš malo privući sreću. Privući sreću? Kako to? Na primjer, nosi ovu potkovicu s tobom. Ili stavi novčiće u cipelu. Jesi li to sam probao? Ne, zato ja nemam sreće. Zvuči kao potpuna glupost, ali vredi pokušati.
Šta to radiš? Čula sam da je moguće privući sreću. Stvarno? Da, također imam i potkovicu. Čula sam da je to talisman koji privlači sreću. I ja imam talisman. Stvarno? Isto potkovicu? Ne, nego ovo. Tako je lepo. Ako želiš, daću ti na dan. Stvarno ćeš uraditi to? Naravno da želim. Možda ti donese sreću također. Hvala. Imamo žurku u školi. Hoćeš li ići? Naravno da hoću. Samo da se obujem. Čekaj, pokaži mi tu pozivnicu za žurku. Nisam znala da mi je potrebna pozivnica. Naravno, mi smo školski. Uđi, slobodno. Stvarno ćeš to uraditi? Hvala. Stani, zabranjeno je ući na žurku bez pozivnice. Uzija, to sam ja. Pusti me. Mi smo prijatelji. Sećaš li se šta si mi rekla kad sam te pozvao na dejt? Rekla sam ne. Pa sada i ja kažem ne. Nađi pozivnicu ili te neću pustiti na žurku. Samo sam dala svoj talisman i sreća je nestala. Možda da kupim pozivnicu. Uopšte nemam novca. O, znam. Da, to mi je potrebno. Zaboravila sam svoju torbu. Ništa ne razumem. Pozivnica je bila ovde. O, dobro, ja sam učiteljica. Mogu i bez nje. To je bilo blizu. Konačno mogu na žurku. Rekao sam ti da te ne puštam unutra. Zar ne vidiš ovo? Okej, uđi. Alisa, sećaš se dogovora da ćemo zajedno da snimamo TikTok? Hajde da snimamo sada. Ali više mi nije potreban. Kako to? Zašto? Snimila sam novi TikTok i imam 2 miliona pregleda. Au, tako imaš sreće. Sigurna sam da ti imaš još više pregleda. Hajde da vidimo. Kako sam blokirana? TikTok me je banovao. Wow, stvarno nemaš sreće. Hej, devojke, pizza je stigla. Hoćete da jedete? Ja! Jedna pizza za svakog. Leona, Alice i ja. Preukusno. Poješću celu picu. Šta bre? Neko je već pojeo moju picu. Luzer. Ne razumem. Ha, ko je sada luzer? Luzeru. Zar nismo poručili 4 pice? Zar ne bi ovdje trebalo da ima još jedna? Da, učiteljica je uzela. Učiteljice, moja pica je nestala. Mogu li da dobijem parče vaše? Zar si pojela svoju picu sama i sada želiš tuđu? Ne. Pa dobro. Učiteljice, vaša pica ima drugačiji ukus. Mogu li ja da probam? Naravno, sve delim sa svojim studentima. Ne mogu da verujem. Vreme je da dobijem svoj talisman nazad. Alisa, sećaš se kad sam ti dala talisman? Pa vrati mi ga sad. Pa si da mogu da ga imam ceo dan. A dan se još uvek nije završio. Domislila sam se, daj mi ga. Ne, konačno imam sreće sa njim. Želim da ta sreća nestane. Vrati, to je moj talisman. Želim, ne može, ne. O, kako lepa narukvica, uzet ću je za sebe. Talisman je nestao. Ma hajde, potraži ga, mora da bude ovde. Ništa od ovoga se ne bi desilo da nisi počela da se svađaš. Ovo je moj talisman, zar si zaboravila? I sada ga nema nigde i neko će ga drugi pronaći. Ha, opet sam pobedio. Tako imam sreće. Neću više da se igram. Izgubila sam poslednje parče pice. Da, eto ko je ukrao talisman. Uzija, definitivno ne želi da ga vrati. Ako mi pomogneš da vratim talisman, daću ti ga na celu nedelju. Imamo dogovor. Pa hajde, ćao. Srećno, puno sreće i zdravlja. Uzija će doći ovde da pokupi svoj ranac. I onda ćemo ga mi uhvatiti. Jesi li sigurna? Jesi zaboravila da je on super srećan sada? Neće biti u redu, vidjet ćeš. Na moj znak ugasi svetlo. Sad. Drži ga! Imam te! Ne ideš ti nikuda! Zaveži ga čvrsto! Jeste li vi poludele? Učiteljice, izvinite, mislili smo da ste vi Kuzija.
I to je vaš izgovor? Napadate studente, a ja sam bila samo greška? Izvinite, oslobodit ćemo vas sada. Celo leto ćete provesti ovde u školi. Opraćete podove i zalivaćete cveće. Previše smo nesrećne da bi pobedile Kuziju. Kuzija ima talisman, mi ne. Da, ali postoje još 2 talismana, lajkovi i subscriberi. Društvo, pomozite nam da vratimo naš talisman. Svakim lajkom i subscriberom postajemo jače. Također napišite u komentaru da li vam se svideo naš video. Ćao svima! Zašto si stala? Lekcija će početi uskoro. Ulazi. Ne želim da uđem unutra. Ne želim ni ja, ali moramo. Jesi li vidjela koliko je nastavnica ljuta danas? Raskomadat će nas. Gospođa Nika nije tako zla. Radije bih išla na lekcije učitelja Romea. Ma hajde, ne pretvaraj se. O, došle ste. Dobar dan. Ko je danas dežurni na času? Vidiš, rekla sam ti da je zla. Jeste li progutale jezike? Ne znam, redar bi trebalo da je dežuran, ali on je bolestan. A ti čemu služiš? Hajde, počisti nered i obriši tablu. Ali već je čista. A šta je ovo? Ali to je samo... Znači tebi je ovo malo. Zašto si bezobrazna prema učitelju? Sve ću počistiti. I to brzo. Neka bude što pre. A ti, sedi dole i spremaj se za lekciju. Bolje to briši, uopšte se ne trudiš. Ali još uvijek imamo 5 minuta pauze. Ma to nije bitno, što pre krenemo to ćemo više naučiti. Ja sam sinoć celu noć igrao igrice, uopšte nisam ni učio. A jesi li bar uradio domaći? Nemam pojma. Inače, koje časove imamo danas? Biologija, mislim, to je kod gospođe Nike. Već kasnimo. Jao ne, čas je počeo pre 2 minuta. Ajde, požurimo. U zavisnosti od strukture svakog živog bića, mišići su podeljeni u 3 grupe. Gospođo Nika, možete li malo sporije? Već diktiram sporo. Ali ne možemo stići. Uskoro ćete ići na fakultet i tamo niko neće da vas čeka. Zato brzo. A gde ste vi pošli? Hajde, vratite se odmah. Sada izađite napolje i uđite normalno. Čoveče, baš je zla. Bolje da je slušamo. Oprostite, gospođo Nika, možemo li ući? A mogu li pitati gde ste bili? Propustili ste pola časa. Ali prošlo je samo 2 minuta. Nemoj da se svađaš s njom. Čim zvoni morate biti za svojim stolom. Oprostite, gospođo Nika, neće se ovo ponoviti. Ako opet zakasnite, zvaću vaše roditelje u školu. Sada brzo na svoja mesta. Završit ćemo naš ručak na času. Ma hajde, sad je veliki odmor. Čas je tek za 20 minuta. Želim da idem kod učitelja Romea na čas što je pre moguće. Imamo čas kod učitelja Romea. Hajdemo! Učitelj još uvek nije došao. Šta ćemo raditi? Hajdemo crtati po tabli. Da, nacrtajmo učitelja. Može! Zdravo živo, šta vi tu radite? Zdravo, učitelju. Nismo vas očekivali. Odlučio sam da dođem ranije i da se pripremim za čas. A mi smo... Šta vi to krijete? O, jesam li to ja? Pa, mi smo mislile... Obrisat ćemo sve sada. Hej, nema potrebe, zapravo mi se sviđa, tako ste se potrudile. Ali moramo očistiti tablu za čas. Ma, okej je, radit ćemo bez table. Evo, šaljem sliku svojim kolegama da im pokažem kako ste vi dobri učenici. Učitelj je tako dobar. On je uvek brižan, on je najbolji učitelj. Hajde, udri. Slušaj, zar nije već počeo čas? Da, malo smo se zameli. Već je prošlo pola časa. Čoveče, hajde da požurimo da nas ne kazne. I onda smo mesom nahranili sve lovačke pse. Oprostite, učitelju Romeo, malo kasnimo. Nismo čuli zvono. Ajde, regruti, sedite na mesto. Zar se nećete ljutiti? Ma, neću. Dobro je što ste uopšte i došli. Hvala vam, učitelju Romeo. Trebalo je da dođete ranije, momci. Propustili ste veoma zanimljive priče koje nam je učitelj Romeo pričao. Čoveče, ja baš volim da slušam njegove priče. I ja, žao mi je što smo propustili.
Pa, ostalo je još malo vremena pre kraja časa. Imam vremena da vam ispričam još jednu priču. Pa, bilo je rano jutro. Hajde sada svi, spremite se da vam pregledam domaći. Dođavola, zar nisi uradila? Ma jesam, ali znaš kakva je gospođa Nika. Sve mu će naći manu. Ti si barem napisala. Ja sam i zaboravila. Nadam se da neće tražiti meni. Ja sam pokušao da uradim, ali je bilo toliko dosadno da sam zaspao. Pa, jeste li spremni? Hajde, ti si se spremila, spasi nas. Ne želim, strah me. Kao i uvek, dižite ruke. Možda da vam svima dam jedinice u dnevnik. Stvarno? Hajde, Leona, daj mi svoju svesku. Pa da, sve je tačno. Evo. A sad odgovori na pitanje. Koliko mišića ima čovek? Ne znam, nismo još to učili. To je današnja tema. Tako je, trebalo bi da učite lekcije unapred. Ali niste to tražili. Trebalo je da pretpostavite. Tebi dajem 2. 2? Ali pokušala sam i uradila sam domaći. Kako to pričaš sa učiteljem? I kakva ti je to reč domaći? Ne želim više da čujem slengove. Idući put se bolje spremi. Nemojte 2 pisati hemijskom. Želim da je popravim. Okej, možeš je popraviti. Za popravak spremi esej od 100 strana. Očekivaću ga sutra. 100 strana do sutra? To je previše. 100 strana nije toliko puno. Imaš puno vremena do sutra. Ja neću uspeti. Nema veze, svakako ćeš manje biti na TikToku. Učiteljice, zver. Čak, jel želiš nešto da nam kažeš? Ne. Ustani kada učitelj razgovara sa tobom. Ponovi šta si rekao. Ništa bitno. Kako se usuđuješ da razgovaraš na času? Pričat ćeš samo kad te ja pitam. Izvinite, gospođo Nika, neće se desiti opet. Nadam se. Jesam li ti rekla da sedneš? Ne. Kao kaznu stajat ćeš sve do kraja ovog časa. Mogu li ja da sednem? Ne. Kadeti, jeste li uradili svoj domaći? Da, jesmo. Volela bih da uvek imamo ovakav domaći. Da, učitelj uvek zada najbolje zadatke. Pa, ko želi da odgovara? Kuzija, dođi na tablu. Ja sam juče gledao Batmanov film. To je veoma interesantan film. I ja ga volim. Šta si naučio iz njega? Volela bih da nam i gospođa Nika daje takve zadatke kao učitelj. Samo sanjaj, to nikada neće uraditi. Kuzija, daću ti 5. A verujem da su i svi ostali uradili svoj domaći. Da. Okej, verujem vam na reč. Neću proveravati, dajem vam svima 5. Hvala vam, učitelju Romeo. A vi slobodno razgovarajte dok ja upisujem ocene u dnevnik. Samo tiho. Otvorite sveske, odmah. Kuzija, ne razumem, gde je tvoja sveska? Ona je u mojoj torbi. Traži je brzo, svi čekamo samo tebe. Mislim da sam zaboravio svoju svesku kod kuće. Jesi li zaboravio i glavu kod kuće? Kako možeš doći u školu bez sveske? A nisam to uradio namerno. Svi se morate spremiti unapred kod kuće. I uvek proverite raspored. Oprostite, gospođo Nika, neće se opet desiti. Neće se opet desiti, a u međuvremenu dobijaš jedinicu. Ali zbog čega? To je samo sveska. Ako budeš nastavio da pričaš, dobit ćeš još 1 jedinicu. To nije fair. Kuzija, bolje ućuti. Tako je, Leona. Nema smisla svađati se s njom. A sada se svi spremite za diktat. Već ste izgubili puno vremena zbog Kuzije. Izvinite, mogu li ja dobiti papir? Šta misliš da sam ja, fotokopirnica? Sam nabavi papir. Leona, imaš li papir? Hvala ti. Sada pređimo na diktat. Gospođo Nika, već smo se umorili. Jeste li došli na čas da bi odmarali? Ovim diktatom smo već popunili 7 stranica. Da, moja ruka je već umorna. Niste napisali čak ni pola. Hajde, olovke u ruke i brzo pišite. Izvadite knjige, malo ćemo čitati.
čoveče, zaboravila sam knjigu. Okej, ništa strašno. Hoćete li da svima ja pročitam ili da vam izdiktiram? Ne, nemojte diktirati. Danas smo pisali 15 stranica diktata kod gospođe Nike. Tako je, moja ruka me baš boli. Jadni moji kadeti. Neka bude. Odmorit ćemo malo danas. Hvala vam, učitelju Romeo. Vi ste najbolji učitelj. Pa društvo, da gledamo neki edukativni film onda. Volim edukativne filmove. Da, možemo se opustiti. Pustite nam. Pa, kako vam se sviđao film? Veoma je zanimljiv. Još 20 minuta do kraja časa. Hoćete da sad pišemo? Ne. Šta ćemo onda raditi? Hajde da snimimo TikTokove. Hajde, što da ne? Ja ću snimiti TikTok sa učiteljem. To njegovi TikTokovi dobijaju puno pregleda. A ja ću s njim snimiti nakon vas. Ne, pusti mene. Imamo još 5 minuta do časa. Idemo. Možemo li završiti sa jelom? Ako budemo kasnile i sekund, gospođa Nika će od nas napraviti supu. A piće? Nemamo vremena, požuri. Zašto opet kasnite? Nećete imati vremena da se spremite za čas. Imamo još 2 minuta, krenuli smo ranije. Ja ću gledati na sat. Ako zakasnite, daću vam jedinice. Leona, kako se usuđuješ? Šta sam uradila? Kako dozvoljavaš sebi da jedeš na času? To je samo voda i čas još uvijek nije počeo. Ne sme biti nikakve hrane u učionici. Zar ne znaš pravila? Sva hrana je namenjena za trpezariju. Nisam imala vremena da završim ručak. Žurila sam na čas. Baci to. Uzela sam samo jedan gurkljaj, a platila sam je. Zar ne razumeš? Ne sme biti hrane u učionici. Baci je odmah. Je li to hrana? Takođe u kantu. Gospođo Nika, to je previše. Zapamti, učitelj je uvek u pravu. Ko još ima hranu? Bolje da ne lažete. Pokažite mi torbe. Ali gospođo Nika, zar i ti hoćeš jedinicu? Da? A šta je ovo? Rekli ste da nema nikakve hrane. To je samo stajalo u torbi, nisam htjela da ga pojedem. Ne zanima me. Učiteljica je sada totalno preterala. A nemoj mi pričati. Ja neću baciti ovo što sam kupio. Platio sam. Neću ni ja baciti svoje. Čak, šta nije u redu s tobom? Sve je u redu. Čak, šta ti je to u ustima? Ništa. Pokaži mi torbu. Deluje mi da ovdje nema hrane. Priznaj, imaš negde hrane. Naravno da ne. Možete proveriti torbu. Ah, Kuzija, ustani. Znala sam, ti ćeš mene obmanuti. Ne, samo sam zaboravio. Pa upropastio si mi raspoloženje. Svima vam dajem jedinice. Baš smo dobro odigrali fudbal. Da, osjećam se gladno. Hoćemo li stići da odemo u kantinu? Ne, nećemo imati vremena. Pa nema veze, ići ćemo sljedeći odmor. Ovi odmori su prekratki. Kuzija čak nije ni stigao da ide u kantinu da jede. I mi nismo imale vremena. Ja stvarno hoću da jedem. Zdravo živo kadeti! Dobar dan! Kakvi su to zvukovi mašinerije? Oprostite, to je moj stomak. Zar nisi išao da jedeš u toku ovog odmora? Kuda? Pa, u kantinu. Upravo smo bili na času fizičkog, nismo imali vremena ni za šta. Jadna dečice, ja ništa ne mogu raditi praznog stomaka. Nema veze, sačekat ćemo do sljedećeg odmora. Ne, neću dozvoliti da moji učenici sede gladni. Možete jesti na času. Hvala vam, vi ste najbolji učitelj. Samo što je gospođa Nika bacila svu našu hranu. Nemate ništa za jesti. Tako je. Pa dobro, neka bude. Podelit ću svoju hranu s vama. Tako, ovo je za tebe. Hvala vam. Samo nemojte reći gospođi Niki. A evo i za tebe 2. Ta sa lekcijom. Danas imate jedan zadatak na času. Svi proučite sastav vašeg obroka i istaknite koji su najzdraviji delovi njega. Interesantan zadatak. Nije kao škrabanje po svesti kod gospođe Nike. Bacite se na posao. Kod mene ima 7 grama proteina, 32 grama masti i 54 grama ugljenih hidrata.
Ugljenih hidrata imam 74 grama, masti 13 grama, a proteina 5 grama. Kupila sam ovo u prodavnici na popustu. Ovo mi je kupio moj bivši dečko. Zašto to ne izbaciš? Kakve veze dekoracija ima s tim? Sviđa mi se. Ne bi trebalo da nosiš nakit od svog bivšeg. Devojke, zašto samo sedite ovdje i dangubite? Zato što je pauza. Imamo novu lekciju. Možete krenuti sa učenjem i na pauzi. Hoćemo samo da se opustimo i pričamo. Opustit ćete se kod kuće, a morate učiti u školi. Ali škola je naša druga kuća. Ne pravi se pametna. A šta ti je ovo? To je samo nakit. Skidaj to s mesta. Jesi li došla u školu ili u noćni klub? A šta nije u redu sa nakitom? Ne postavljaj glupa pitanja. Oni te ometaju prilikom učenja. Ali kako me ometaju? Pa, gledaš u njih i bivaš ometena. Ali također mogu gledati i u olovku. Ko te je naučio da tako pričaš sa učiteljem? Brzo skidaj taj nakit. Nemoj da se ponašaš buntovno. Jesi li ti potpuno poludeo? Šta se desilo? Zar hoćeš da razneseš celu školu? Mi smo pažljivi. A lopta leti svuda unaokolo. Da nisam sada došla, verovatno biste nešto razbili. Ne bismo ništa razbili, nismo toliko neoprezni. Znam ja vas, vi ste neodgovorni. Hej, vratite nam loptu. Ja ću je baciti. Ne možete je baciti, to je naša lopta. Da vam vratim loptu pa da razbijete nešto. Samo se nadajte. Tako smo ostali bez lopte. O, šta vi radite, devojke? Stavljate ratne boje. Nasuprot, brišemo ih. A zašto ih brišete? Gospođa Nika nas je kaznila zbog šminki i nakita. Ali zašto? Da nas ne ometaju prilikom učenja. Kakve su to besmislice? I mi tako mislimo, ali gospođa Nika će nam dati jedinice ako ne poslušamo. Devojke, ostavite vi vaše ratne boje. I vratite vaš nakit, smislit ćemo nešto. Zanima me šta li je smislio. Učitelj Romeo će sigurno nešto smisliti. Ne razumem, zašto me niste poslušale? Ali učitelj Romeo, dosta mi je vas, sada ću pozvati vaše roditelje. Učitelju Romeo, šta nije u redu sa vama? Rešio sam da malo promenim stil, zar vam se ne sviđa? Pa, ne, Znao sam da će vam se svidjeti, gospođo Nika. Učitelju Romeo, vi ste najbolji. Hajde da snimimo TikTok zajedno. Hajde. A zašto vi sedite tu, jel vam dosadno? Gospođa Nika nam sve zabranjuje. I za vreme pauze moramo sedeti ovdje i učiti. Vidite šta sam ja našao u kanti. Pitam se kakav glupan li je bacio sportsku opremu u kantu. To je naša lopta. Gospođa Nika je bacila. Pa budući da sada imamo loptu, ja kažem da malo zaigramo. Ovdje u učionici... Da, pa bit ćemo pažljivi. Društvo, koji učitelj vam se najviše svideo? Pišite u komentarima. Ostavite lajkove i subscribeujte se na kanal. Ćao svima!